Ciao ljudi, LPS Slatkica ovde i u današnjem videu ću vam pokazati moje nove LPS-e, pošto juče nisam mogla da pokažem zato što je bio mrak. Prvo LPS je ovaj Rasel. Ovaj Rasel je jako sladak, ima ljubičaste oči i ima ovde LPS znak i to mi se jako sviđa. Iz njega se ne menjam, zato što mi je jako drag. I da pokažem šta je moj brat dobio. Od njega sam dobila više širić i dobila sam ovaj kao štap, koji mi je jako lep, štapić, mislim i šašir je lep. Onda sam dobila lepšeg, peniling, ovo mi je prva peniling, zato što je jako slatka, mislim prva peniling, naravno nemam je. Ona ima ljubičasti LP znak ovde na glavi, ali baš ljubičasti i mnogo mi se sviđa, ima ljubičaste oči. Onda uz nju sam dobila ovo narandžasto, koje je jako lepo. Onda sam dobila ovo roze, dobila sam, dobila sam, čekajte trenutak, ovu mašnicu. I da, dobila sam ova dva, znači uz Penelink sam dobila više stvari. Sad ću pokazati šta je moj brat dobio, mislim ako vas zanima pokazat ću vam, ako ne možete da odmah odustanete od videa. Prvo, moj brat je dobio ovog golena, kako se bravo zove? Iron golen, koji je, da, ima vidite kakav nos. I od njega sam dobila ovaj blok, to jest nisam ja dobila, moj brat je dobio. I ovaj cvet. I da, moj brat ima i Steve-a, mislim on to je sakupio, to je Minecraft, Steve-a. Ima, od njega je dobio, Steve-a je dobio ovaj blok. I Stiva je dobio ovu kao, šta je bravo? Kramp. Kramp. Tako da, dobro. Pa nadam se da ste uživali, ukoliko jeste, možete da lajkujete video, da komentarišete, izvinite se toga ovoga pomije. Da lajkujete video, da komentarišete, da se preplatite na moj kanal. I mislim da vam se sviđaju LPS-i koje sam dobila i stvarčice. I mislim da vam se sviđaju od mog brata što je dobio i svačice. Vidimo se. Ćao!